U Svilajncu je nedavno osnovano udruženje žena Mara Resavkinja, koje će imati cilj da okuplja sve zainteresovane dame koje se bave umetnošću, očuvanjem stare tradicije i vezova, pesmom i folklorom. Evo na inicijativu kreativnih žena naše opštine, a pogotovo na inicijativu kreativnih žena našeg grada Svilajnca, mi smo rešili da osnujemo, odnosno registrujemo udruženje žena Mara Resavkinja. Ovde se jako puno žena kreativnih skuplja, organizujemo raznorazne programe, vi ste to više puta ispratili i onda smo došli na ideju zašto da sve to nekako ne ozvaničimo, ne registrujemo se kod APR-a i da pokušamo zajedno sa još nekim udruženjem iz naše opštine da putem projekata dođemo do nekih sredstava, da možemo da promovišemo pre svega, odnosno ciljevi našeg udruženja, kako nam i u statutu stoje, jesu da očuvamo tradiciju Resavskog kraja, da osnažimo kreativne žene, da to što rade pokažu još nekome, da to ne stoji tamo negde kod njih kući, da sve one ljude koji su, odnosno naše ženice koje i glume, i pevaju, i igraju folklor, da mogu da dođu kod nas, da napravimo te sekcije i da se svi zajedno družimo i da ih osnažimo u toj njihovoj kreativnosti. I zato smo mi našim statutom i predvideli neke sekcije. Tako da imamo muzičko-folklornu sekciju, znači za sve one dame koje vole da pevaju, da igraju, onda literarnu sekciju, bez obzira da li u pitanju poezija ili proza, da promovišemo, znači, dar spisateljski kod naših žena, devojaka, kako god. Imamo gastrosekciju, jer, jel te, ne može udruženje žena bez onih žena koje jako lepo spremaju, mese, na kraju krajeva i da poslužimo neke naše goste kada nam budu dolazili. I tako da smo mi se podelili, imamo slikarsku sekciju, da ne zaboravim, jer imamo žene u udruženju koje su talentovane slikarke, tako da smo faktički kroz te sekcije dali šansu i mogućnost svim kreativnim ženama iz bilo koje od ovih navedenih oblasti da promovišu ono što rade. Mara Resavkinja zauzima istaknuto mesto u istoriji grada na Resavi, ali do sada nije postojalo udruženje žena sa takvim imenom. Zato su ove marljive žene odlučile da to ime krasi novo udruženje. Pa kad kažete Mara Resavkinja, znači svi znaju za Maru Resavkinju. Da ne kažem da smo mi prosto konsultovali se koje ime bi dali našem udruženju i konstatovali smo da nikada nije u Svilajncu postojalo baš udruženje žena koje bi se zvalo Mara Resavkinja. A toliko je ona veliki simbol za ovaj naš kraj. I da i to ime ne ode u zaborav, a i mi s ponosom da ga nosimo, eto, odlučili smo da se zovemo Mara Resavkinja. Interesovanje dama u Svilajncu i okolini je sve veće za učestvovanje u radu ovog udruženja. Koliki za vas značaj ima osnivanje jednog ovakvog udruženja žena u Svilajncu? Mislim da je veoma bitno da jedan grad ima jedno svoje udruženje gde će da se okupe žene koje su kreativne, koje vole da rade neke stvari van, da kažem, radnog vremena, na primjer da neko svoje slobodno vreme upotrebe za to na kreativan način. Mislim da je veoma važno da svako bi trebalo da u svom gradu ima jedno takvo udruženje. Ovo što ste vi doneli, to su vaše radinosti, tako pa čime se vi bavite i kako će biti vaše zaduženje u ovom udruženju? Pa ja se bavim različitim stvarima, najčešće je to veza, radim jastuke sa lavandom, unutra je lavanda, tako da oni u isto vreme deluju i terapeutski, da kažem, na osobu koja spava na njima. Znamo svi koriste lekovita svojstva lavande, ona utiče na dobar san, na dobro raspoloženje i tako uopšte smiruje. Zatim bavim se vezom, eto recimo ovako nešto, to je klasičan vez, ali na modern način, da kažem. Onda ovo takođe je rađeno sa lavandom i pirinčem, to je opet u terapeutske svrhe, može da se zagreje ili da se ohladi pa da se stavi na bolno mesto ili recimo ako neko ima problem sa venama, onda može da ohladi u zamrzivaču pa da stavi da takođe da ima koristi od toga. I tako što to su neke razne ukrase, šijem, ne znam, imam i ovako neke stvari, ovo recimo su heklani tuferi za čišćenje lica, tako. Moje ime je Svetlana Milićević, ja sam u ovom udruženju žena
potpredsjednica i veoma mi je drago, upravo to što me vi pitate, od velikog je značaja, zašto naš lep grad Svilajnac da nema tako jedno udruženje. Ovo nije udruženje penzionera i recimo bilo kakvog drugog vida. Ovo je jedno udruženje gde će biti, da se zamišlja da bude zapravo prvo druženje tih žena, da pokrenemo malo naše ženice, što mogu da budu devojke od 16-15 godina pa do 77. Zapravo svima je dobrodošli su kod nas. Ovde ima različitih uzrasta, da kažemo, žena, pa eto, tu su možda starije žene da prenose tradiciju veza na mlađe. Upravo tako, mi smo taj goca kad smo krenuli s tom idejom da organizujemo, jer dosta naše seoske sredine već imaju takva udruženja žena, pa smo goca izašli s tom idejom, dajde mi da napravimo to, pokušamo, evo, Bogu hvala nam se to da će da realizujemo do kraja sve, a već jesmo, i da pokrenemo kreativnost, različitu kreativnost naših žena i devojaka, što da ne, zašto mi ne bismo neku devojku naučili kako se veze, ona možda nas nekom drugom tehnikom oko računara, oko bilo čega. Tako da želimo da razmenjamo različita mišljenja u okviru toga, zato i postoji to udruženje žena. I jako lepo što se zove Mara Resavkinja, po našoj junakinji i tako. Što si ti ovde donela, to su divni vezovi, da kažemo, Gornje Resave, pa evo ima od kad si ti ovo vezla, pa i tvoja majka. Jeste, jako mi je drago što mogu danas da vam pokažem neke radove koje je moja mama, čak i moja baka, recimo ovaj peškir, ja moram da ga pokažem ovako, to je moja mama, taj peškir koji su nekad stavljali deverima na svadbu, ili recimo su držale mame na ogledala, u spavaćim sobama oko ogledala. To su tako dubok vez, to je toliko lepo grada, isto ovo ogledalo. Ovo je recimo sam ja vezla, to je neka moja buzica koju sam ja volala s mojom mamom da naučim. Zatim bih pokazala ovo recimo čaša za krevete, da su nekada spavali mladenci kada se uzmu. Pa onda recimo, ovo je jako zanimljiva tehnika, to se radilo na, to je tio takozvani, ali to je toliko težak rad. Ali je jako zanimljivo. To sada, zašto ne bismo nekim devojkama koje bi žele da to nauče, da mi pokažemo kako se to radi, pa i druge kreativne aktivnosti koje one budu imale sa nama zajednički dodrađujemo. Umetnost je svuda. Umetnost svuda i to je ono što treba biti na prvom mestu svuda, da. Umetnost, ljubav i umetnost, to je uvijek što nas spaja. I ja bih ovom prilikom htela da pozovem sve devojke, sve žene, od 15, 16 pa do 77, 80 godina, da nam se rado pridruže u našoj organizaciji, u našem udruženju zapravo, da se družimo prvoshodno, da putujemo, da razmenjamo mišljenja sa drugim gradovima, s drugim osobama koje imaju takve udruženja, što da ne, gde ima pesme, igre, bit će svega toga. Tako da, a naravno, posebno bih pozvala i naše džentlmene, naše muškarce, bez kojih mi ne možemo ni u privatnom životu, a ne i u ovakvim organizacijama i ovakvim udruženjima, uvek su dobrodošli. Bez obzira što se zove udruženje žena, oni su uvek dobrodošli sa nekim dobrim idejama da nas podrže i da zajednički ostvarujemo ciljeve. Ovde već veliki broj radova, pa evo kako mogu da postanu članice udruženja Mara Resavki? Pa evo ja mogu da, pre svega mi imamo Viber grupu našu, Udruženje žena Mara Resavkinja Svilajnac, mogu da se na neki način obaveste ovde kod mene u klubu 7 dana, mogu kod Svetlane Cece Milićević u prodavnici Srećko, ona je potpredsjednica, moja malenkost je predsjednica Udruženja žena, tako da eto mogu kod nas da se jave lično, da dođu, da ih upoznamo sa svim onim što planiramo da radimo, pa ako pronađu sebe i ako misle da svoju kreativnost mogu da izraze kroz ta naša druženja, a na kraju krajeva nekako nam je cilj da kroz raznorazne radionice sve ove kreativne žene koje godinama unazad se bave raznoraznim ručnim radovima, slikarstvom,
prenesu to znanje na neke mlađe generacije koje žele da nauče, da vezu, da tkaju, da heklaju, da pletu, da slikaju. Tako da ja se baš nekako najviše radujem toj našoj misiji, da sve ono što ove naše ženice znaju prenesu mlađoj generaciji. Jedna od misija udruženja biće i prenošenje tradicije, da kažemo, tog veza na mlade. Pa evo, iz vašeg iskustva, vi ste prosvetni radnik, da li hoće mladi da nauče danas to? Ja mislim da ima dovoljno mladih koji bi se zainteresovali za to, samo što možda nisu imali do sada prilike da se bave time. Jedno je kada se to vidi na YouTube-u ili negde na internetu, pa onda im se čini da je to nešto nedostižno, da je možda previše teško ili tako, ali nadam se da ćemo sad imati prilike da im to predstavimo i ovako uživo, tako da evo pozivamo na ovaj način mlade devojke, zašto da ne, ako žele da dođu da nauče, možemo da napravimo radionice ili bilo šta, gde bi one mogle da te neke tradicionalne veštine primene na neki modern način. I vrlo je važno kada je reč o udruženju žena i to osnaživanje žena da uopšte pokažu taj svoj talenat i da se bave, pa možda čak i zarade. Tako je. Mi smo sad između ostalog i to nam je jedna od ideja da osnažimo žene, da ih nekako, da ih motivišemo da to što rade pokažu još nekom, da se možda nekome svidi sve to, da na kraju krajeva prihoduju od toga, da se povežemo sa drugim udruženjima u našem okruženju. Evo, mi smo već stupili u kontakt sa udruženjima žena Sedlare, Troponje, hoćemo sa udruženjem žena u Bobovu, čujemo da imaju udruženje u Radošinu, pa hoćemo jednu zajedničku izložbu da napravimo, to ćemo tek da razgovaramo, da vidimo i hoćemo da putujemo, da se nekako povežemo i sa udruženjima iz našeg okruženja, iz susednih opština, iz Vojvodine recimo. Vojvodina ima jako razvijeno to žensko i preduzetništvo i ženska kreativna udruženja, da razmenimo na neki način i mišljenja i da vidimo kako to one rade i da vide neke radovi iz našeg Resavskog kraja, da pokažemo i šta mi ovde i u Donjoj i u Gornjoj Resavi imamo. Ko pruža podršku vašem udruženju? Pa da vam kažem, mi za sada ima nas 18 na spisku, naravno želimo da se širimo, da nas bude što više, ali koliko sam ja razgovarala, prosto da ne kažem da je nešto unapred, ali pružit će nam podršku i naša opština, jer na neki način mi ćemo biti ta okosnica okupljanja kreativnih žena i nadam se da će nam pružiti podršku. Eto, imamo podrške od vas kao medijske kuće i hvala vam na tome. Ali ćemo se truditi da nekim projektima konkurišemo kod resornih ministarstava, kod evropskih fondova, koje i tekako pažnju sada skreću i na tu afirmaciju ženskog preduzetništva, na afirmaciju ženske kreativnosti, da žene izađu iz senke, da pokažu šta mogu i da su jednostavno korisni članovi ovog društva, da ne budu negde stalno, tamo negde iza. Eto i to nam je, tako da očekujemo i podršku i od nekih republičkih fondova, resornih ministarstava, EU fondova, opštinskog fonda, pa očekujemo podrške od nekih privrednika ako prepoznaju koliko je to važno za nas, za našu opštinu pre svega, a mi ćemo im se odužiti ako nas podrže i kreativnim radovima da mogu da imaju neke reprezentativne poklone za svoje godišnjice, svojih firmi, da kada im dođu ljudi iz drugih krajeva ovog našeg okruženja da mogu da poklone to, da su to stvorile i napravile vredne ruke naših žena iz Resave, iz Svilajnce i svih naših sela. Otvoreni smo za saradnju i verujem da ćemo uspjeti. Ideja ovog udruženja je i saradnja sa drugim udruženjima žena na teritoriji opštine Svilajnac i šire sličnog interesovanja i prenošenje tradicije starog veza i drugih radinosti na mlađe generacije.